Danas je veliki dan jer će ljudi moći da čuju i da vide šta je to što radimo ovde na jugoistoku Srbije. I kao što je bilo nezamislivo da uradimo autoput do bugarske granice, znamo koliko smo se decenijama mučili kroz Sićevačku klisuru, znamo nažalost i koliko smo života zbog teških prometnih uslova tu izgubili. Danas svi koriste autoput i mislim da ni jednu veću tragediju nismo imali. Prosto ljudi se brzo naviknu i kao da je to od uvek postojalo. Zahvalan sam ovoj generaciji, ljudi koji su taj projekat izveli, koji danas, koji su uspeli da izvedu i spajanje gasnim interkonektorom sa Bugarskom, što je bio projekat Evropske unije, gde nam je Evropska unija mnogo pomogla. Zahvalan i našim bugarskim partnerima što smo mogli da izradimo i takozvani Balkanski tok, ali hoću posebno se danas zahvalim i Manuelu Žiofreu i Evropskoj komisiji i gospođi von der Leyen, jer u našem narodu se kaže obično krivo sedi, a pravo zbori. Mogao bih da stičem političke poene koliko hoćete da kažem nešto loše, ali ja moram da kažem da dugujem ogromnu zahvalnost Evropskoj uniji, Evropskoj komisiji, njihovom predstavništvu u Beogradu, jer su ti ljudi nama doneli izuzetno veliki novac. Ogromnu sumu novca su nam dali da bi naša Srbija bila razvijenija, da bi bila bolje mesto za život i da bismo uspeli da izgradimo prugu koja će da poveže ne samo Niš sa Dimitrovgradom, ne da bude žila kucavica za Belu Palanku, Pirot, Dimitrovgrad, Niš, već da bude od izuzetnog značaja i od presudnog značaja i za Beograd i za celu centralnu Srbiju, jer sa njima gradimo zajedno i Beograd-Niš prugu, gradimo i do Brestovca 23 km od Niša, gradimo i obilaznicu oko Niša. Koliko će to da znači za sam Niš i u sigurnosnom smislu, ali ako hoćete i u poslovnom smislu i u oslobađanju prostora za sve druge aktivnosti koje u Nišu mogu da se provode. Dakle, mi ovo ne bismo mogli da uradimo bez Evropske unije i hoću da to ljudi znaju. I ja sam im na tome beskrajno zahvalan i ovo znači bukvalno u strukturalnom smislu ogromne promene za našu zemlju. Vidite, nije dovoljna jedna stvar da je uradite. Brzo se ljudi naviknu na to. Potrebno je da stalno radite i da stalno unapređujete stvari. Da stalno radite i gradite nove logističke centre, nove puteve, nove pruge. I ja zato u ovoj ideji o kojoj je govorio gospodin Žiofre, dakle, to je rast, ta agenda rasta i agenda reformskih procesa koji treba da nas dovedu do jedinstvenog evropskog tržišta. Da dođemo do jedinstvenog evropskog tržišta za nas je mnogo teško u ovom trenutku. Mi smo tu sa raznim čudima i trikovima služili u prošlosti. Kao predsednik vlade, mi ne smemo da uvodimo prelemane, ja uvedem prelemane da bih zaštitio domaće mlekare, pa mi onda oni pišu 3 meseca, pa ja njima 4 meseca otpisujem, pa dok tako ja njima otpisujem, prođe vreme, mi smo svoj posao uradili. U jednom trenutku to više neće moći sve tako kako sam se ja borio za našu zemlju, oni bi mogli da kažu njih varao, kako god hoćete, jer mislim da moramo da imamo snažnu zemlju koja može da bude deo jedinstvenog tržišta. I ako neko to može da bude u budućnosti sa Zapadnog Balkana, a bez ozbiljnih negativnih posledica, uz mnogo fantastičnih i dobrih posledica, onda je to Srbija. I ja se mnogo više uzdam u tu vrstu reformske agende, u tu vrstu dobijanja mogućnosti za zelene koridore, potpuno slobodno kretanja ljudi, kapitala, usluga, dakle, nego u sam novac. Ali ovaj novac koji smo dobili za ove projekte je zaista nešto što je izuzetno. I u grantovima je izuzetno i morate da znate njihove kamatne stope koje nam daju za ovaj drugi deo, jer mi uvek moramo da vodimo računa i o visini deficita i o stopi javnog duga u odnosu na bruto domaći proizvod. I on nama ne sme da pređe čak ni 55%, a kamoli 60%, pa mogu da imaju u zemljama Evropske unije do 240%, nije važno, mi moramo da budemo zdrava ekonomija. To je naš cilj, to je naša potreba, to je naša želja. I zato mi je strašno važno da ovako idemo napred, da možemo da se dičimo ovakvim projektima. Kad dođete pred ovu prugu, kad vidite ovo kamenje, i sad kad
ovi tegljači budu izbacivali, ovi bageri budu dalje radili na kopanju zemlje, nasipanju zemlje, pa kamena, pa svega drugog, i kad postavljaju ove šine, kao da gradite zemlju iz početka, kao da gradite nešto potpuno novo. Zaboravili smo bili na vozove, morat ćemo da gradimo uskoro Valjevo, Vrbnica, dakle do crnogorske granice. To će da nam podigne i Kosjerić, i Požegu, i Užice, ali i Priboj, i Prijepolje. Moramo da uradimo oko Kragujevca, šta ćemo da radimo Kastelanti za koji mesec krene da proizvodi automobile. Mi moramo i oko Mind Parka da napravimo tu prugu, da bude brža i bolja nego što smo planirali. Da spojimo Kragujevac, kako sa Kraljevom, Vesiću, što je tvoja ideja, još bržim delom, naravno sa Čačkom i ovamo ka Užicu, ali moramo i sa Beogradom, da to bude neuporedivo brže nego što je bio slučaj do danas. Mnogo posla još imamo i kada vidite da ste jednu stvar uradili koja u mnogome olakšava stvari, onda tražite drugu. Kada vam dođe autoput do Čačka, onda joj, najteži su mi ovih 31 km do Požege. Pa kad budemo završili to do Požege, reći ćete nam s pravom, jer to je Srbija, tako se ide napred. Rećete nam, ajde brzo završite ovo do Užica. Podignite nam put do Bele zemlje da možemo da skrenemo vamo ka Višegradu, Mokroj Gori i da stignemo do Zlatibora za manje od 2 sata. A da ne vozimo prebrzo. Tako se zemlja razvija, tako zemlja ide napred. Još jedan put, mnogo vam hvala gospodin Žiofre, hvala gospodin Gori, hvala vašim bugarskim kompanijama takođe koji učestvuju ovde u radu i daju dobre rezultate, čak i pre vremena, i verujem da ćemo još mnogo posla zajednički moći da obavimo, da znate kada od njih dobijate zajmove, koliko je to povoljno. Tu uvek ide Euribor, pa plus 0,91, obično 1%. Euribor je sada, nažalost, visok. Ali će Euribor da pada, onog sekunda kada Evropska centralna banka, i tu imate takođe kliznu skalu, onog sekunda kada Evropska centralna banka krene da smanjuje kamate, ja to očekujem da bude negde u oktobru ili novembru, ne verujem ranije, jer ljudi hoće da se do kraja izbore sa inflacijom, ne ono do pola smo izlečili, nego do kraja, pa onda da to urade, onda će to biti najpovoljniji mogući krediti koji, čim ih povučemo, ulaze nam u stopu javnog duga, a mi ćemo tako da vodimo računa domaćinski, da nam nikad ne pređu ovih 55%, znate da sam ranije uvek govorio o Maastrichtu i 60%, da nam ne pređu ni 55%. Hoću da imamo zdravu, snažnu, uspešnu ekonomiju, da gradimo Srbiju. Hvala vam na ovome i izvinite ako sam danas, nisam želeo da budem neprijatan i nevaspitan, neodgovarajući na neka druga politička pitanja, ali ja znam šta god da sam vam po tom pitanju rekao, samo bi vam to bila vest. Ovaj veliki, naporan rad, ogroman trud svih ovih radnika, na kraju, nešto što nam život znači, ostalo bi nezabeleženo. Ja ću u roku od 48 sati obratiti se ljudima, ali i odgovoriti na sva ta pitanja, svakako vremena u političkom smislu za nas nisu jednostavna, bit će još kompleksnija, još komplikovanija, ali ovo je jedna od stvari koja daje nadu, daje snagu i volju da u budućnosti stvari menjamo na bolje. I juče sam dobio informaciju, na nekoliko mesta su nam se vratili lekari, čak i sa mnogo dece koje imaju u inostranstvu, neke od najboljih hirurga i endokrinologa, bračni par iz Švedske, pa su otišli u Mišović. Vratio se par iz Amerike, isto fantastični lekari, mnogo sam srećan zbog takvih vesti i pozivam sve ljude da se vrate u svoju Srbiju, jer je moguće pristojno zarađivati i relativno lepo živeti u našoj Srbiji i da nastavimo da je gradimo zajedno. Još jedan put hvala vama, poštovani prijatelji iz Evropske unije, na saradnji, na ogromnom poklonu, na vašem trudu i radu. Samo hoću da znate da mi to izuzetno cenimo i da to nikada nismo krili i da se nadamo da ćemo moći, ubrzavajući ove radove, zajednički da saradimo i završetku ovog projekta. Hvala vam mnogo, neka živi Pirot, Niš, Palanka Bela, Dimitrovgrad, ceo jugoistok naše prelepe Srbije, neka živi naša Srbija. Hvala vam najljepše.